Mislim, tako da ja nikada do kraja nisam razrešio dilemu. Mislim, da li da sve te knjige čitam bukvalno kao istorijsko tumačenje ili da tražim neka alegorijska značenja? Sviđa se malo odluto. Šta ste pitali? Magila! Donesi alat iz kola, brate, imamo ovde Svetog Injacija Lojolu. Da mu malo tiplujemo kolena. Izvinjam se. Brate, duguješ 500 evra za prošli mesec, duguješ 500 evra za ovaj mesec, ja te ne razumem. Moram mrzeću sebe ako bude morao da donosim alat, hilti, buševice, čekiće. Molim vas, mislim, niste me razumeli. Vaš novac je tu, nego devojka koja je trebalo da vam ga da, dobro, nije znala da je to vaš momak. Nije to moj momak, izašli smo jednom, dva put, ništa se nije desilo. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta piše ovdje? Pa, mislim, to je ime i adresa vaše kriminalne organizacije, jel? Gejmunski klan. Čekajte, proverim se ovo. A! Da, Gejmunski klan. Gejmunski? Koga bre ti zajebaš? Zemunski klan, bre! Zemunski! Odakle ti pre Gejmunski? Mi smo novi Zemunski klan! Magilo! Brate, donesi šarke za laktove, molim te! Što ne volim da radim nedeljom, pa pojao bi svoje sobstvene tanke od besa. Što je radio ovaj? Zamisli, zamisli, znaš kako nas zove? Znaš, Gejmunski klan! Sereš. Ja se izvijem, možda neka greška. Greška je da bome. Daj ovaj 13-icu ćemo u laktove, a ove manje desetke ili devetke može ako imaš ti pliče za kolena. Molim vas, ja nisam mislio da ništa impliciram, mislim da ste vi neki, razumete? Trebalo je ranije da razmišljaš o tome sad kad sam već donao alat, možeš samo jedino da izabereš boju tiplova, znaš? Čekajte, molim vas. Ja se izvinjavam stvarno, ali vaša organizacija je, mislim, tako zavedena. Mislim, i u telefonskom imeniku i u žutim stranama. Pa molim vas, evo, pogledajte. Navijačke grupe, dobro, investicije, fondovi, kriminalne organizacije, evo, pogledajte. Oficijalno zastupništvo Koza Nostra u Beogradu. Trijade iz 70. bloka. Evo ga, Gejmunski klan, molim vas. Ujebote! Konačno je u nama neko nešto da napiše u knjizi, a? Šta je bre? Šta je ovo bre? Kako je ovo broj? Koja je ovo zebancija bre? Ovo vas provjerit ćemo, ja ću pozovem taj broj, evo, samo te malo utak, evo. Halo? Molim vas, da li... A to ste vi? Vi ste još u toaletu. Ja? Nisam, ja sam u biblioteci, čitam apokrifna evanđelja o... Ma, šta je? Je li vas devojca? Kretena! Kreteni jedni! Jel možete nešto sami da uradite? Jel mogu ja kao čovek da promenim čarape u toaletu? Jel mogu? Gazda, tvoj broj se nalazi u imeniku pod šifrom Gejmunski klan. Sereš. Mora da je štamparska greška. Pa greška, to ja kažem. Ne računa se kad nekad sa nekim... Ono, mislim, u zatvoru imaš neke momente emotivne i tako to, sa cimerom, je tako? Da. I ne računa se na krstarenju Beograd Đerdap sa drugim oficirom i četvoricom mornara. Normalno. A pogotovo se ne računa kad na rejv žurci zgutaš ekstazi sa dizačem tegova iz Kirgistana poljete kod njega u hotel. To se tek ne računa. Razume, pa mora da je sigurno štamparska greška. Pa štamparska greška, da bom je štamparska greška, ništa, ovaj, mi se vidimo onda. U kom smislu? Mislim, vidimo se sljedećeg meseca. Povodom. A, mislite, reke ti to? Dobro sad, da. Kokin! Drujo, ajde sad da ti ponesi ovaj alat u kola, meni je pukao lak na noktima.